neko ne bi baš pomislio tu da se prolazi. Ja sam kružio jedno više od 5 minuta. Dobro, ja ne dobro, Amare! Ovo je dobar skok, Mečani! Eto je, Amare! Znači! Ide odmah! Znači tu! Bravo! Jedan, jedan. A da li se ovo zadušio? Da, da. Čuje se graja. Da, pa kad se on zamakao. Cvio, otkud ti sa mojom ženom? Sad uz liniju, Jovane, beži od njega, beži od njega. Thank you.
Jovane, to je dobra lopta. Samo je trebala spoljni felš. Stane više igrača na jedno mesto. Thank you.
Mora brže da je obradi to. Thank you.